Slučaj Bavanište ogolio je svu bahatost i nasilje vladajućeg režima, gdje su se pojavili opet batinaši, policija nije reagovala, a inače policija je platila već 144 miliona evra sudskih sporova i odšteta, što građanima, što svojim zaposlenima. O svemu tome razgovarat ćemo, zapratite naravno naš kanal Pravi odgovor, time pomažete naš rad, možete postati sada i ktitor između ostalog. A naš gost je po prvi put kod nas Momčilo Vidojević, predsjednik Novog sindikalnog policijskog saveza, inače proteran iz policije, u Nemačkoj je, boravi i tako dalje, bio je i treći na spisku za likvidaciju. Hvala što ste došli i evo, koji je vaš prvi komentar na ove teme što smo pomenuli? Hvala vama na pozivu, pozdrav vašim gledaocima. I hvala vama i ostalim bar internet portalima koji ovako nezavisno i istinito pokušavaju da obaveste javnost o svim događajima, a ono što ne može, nažalost, da se vidi na tim režimskim medijima koje građani plaćaju svojim parama, znači plaćaju da bi gledali laži. To što se tiče u Bavaništu, to je, već dugo govorim, a ispostavit će se jednog dana sigurno, sloboda je blizu, da posle vladavine ove stranke, odnosno SNS stranke na čelu sa Aleksandrom Vučićem, jer on je alfa i omega svega. A zašto je, to ću reći kasnije. Vidjet će se da iza te vladajuće strukture ostaje jedan finansijski i moralni kolaps i haos. Finansijski će se nekako izvaditi, ali moralni nikako. Vidjeli smo, naravno, to su propratili internet, portali, drugačije se ne bi ni vidjelo, kada taj kome su blokirali, poljoprivrednik kome su blokirali, izlazi iz kuće, moli svoje komšije. Znači on kaže, druže, poznajemo se, doktore, poznajemo se, pustite me da izvedem bolesnu decu. Oni kažu, ne, mi imamo takvo naređenje. Od koga? Nebitno je od koga, ali da meni neko naredi, da ja mog komšiju bez razloga mrzim, da meni neko naredi kao doktoru, da ja jednostavno, ako ništa drugo, da pusti, da kažem, pustite, budimo humani, pustite. Inače, sloboda kretanja je ustavom zagarantovana, oni su mu ograničili slobodu. O tim ustavnim pravima i zakonskim pravima u ovoj diktaturi, u jednom koncentracionom logoru, kakav je napravio ovaj SNS, naravno, na čelu sa Aleksandrom Vučićem, ja to mogu da pričam. Ja sam to osjetio na svojoj koži. Tako da je to zaista, zaista jad i beda. Ja ne znam sutra kada padne ova vlast, a da će Bog 17. decembra, šta će ti komšije, kako si onda, priđe tom komšiji da kaže, komšije, kako si, kako su ti ona deca? On kaže, deca su mi bolesne, jer onaj dan ih niste pustili da izađemo. Da li on ima obraza? Kako će ovi botovi, ovi nesrećnici, bednici koji primaju plate da bi pljuvali nekoga, ni krivog, ni dužnog, da bi vređali, da to su monstruozne, kakve su to reči, kakve to uvrede, kako oni misle da žive sa time? Kako sutra kad ovi odu sa vlasti, kad neko drugi kaže nas botovi ne interesuju? To nigde u svijetu nema botovi, ja sam u Nemačkoj. To što sam otišao u Nemačkoj, ja uporno pokušavam nekome da objasnim, ja nisam otišao u Nemačku, samo, ajde, otišao sam, baš me briga za Srbiju. Da me baš briga za Srbiju, ne bi ja ovo sada ni radio, ne bi ovde gledao vas u oči, ne bi snimao klipove i istinu iznosio. Oni su na mene krenuli, tišli su, ja nisam teo ni da se prodam, ni po cenu radnog mesta, ni po cenu maltretiranja meni i porodice, ni po cenu stavljanja na target listi. Usput tu target listu nisam izneo ja sam ćutao, iako sam to znao još te 2017. godine, da mi neko ne kaže, on je budala, zamišlja neko da će da ga ubije, to je izneo jedan major policije, zamislite, major policije izneo na režimske medije, na Pinku, na Happy-u, čini mi se, posle toga su preneli ovi ovamo Nova N1 ili Danas. Znači, ja sam otišao jer sam ja, kada su me isterali protivzakonito, da me sud u nekoliko navrata vraća i drugostepena komisija MUP-a, oni isključivo s provođenjem diktature nad pravom i pravdom mene ne vraćaju. Ja sam pokušao u nekoliko firmi da radim u Srbiji, meni nisu nigde smeli, odem dva dana, tri dana, kaže, došli su mi iz bije da, znaš, ne možemo više to. Ja sam se pokupio da spasim što spasit može. Troje bolesnih roditelja, dvoje maloletne dece, sve mene na leđa. Ćerkica vrhunska odbojkašica, koja je morala da prestane, u Zvezdi igrala.
zbog mene, zato što su nameravali da, je, da ne znam šta sve da urade. Medicinu. Oni su izgubili jednog doktora. Ona je završila srednju, upisala prvu godinu fakulteta, drugu godinu ja nisam imao. Nisam imao da je finansiram. Šta je meni ostalo kad neko kaže pobegao si za Nemačku? Izvini frajero, šta sam ja mogao? Paralelno sa time dolaze mi izvršitelji. Znači, krenuo sam da odem. Bivši policajac, oni su mene isterali iz policije. Ali policiju nisu iz mene isterali. Oni nisu isterali policajca iz mene. Ima jedna stara, jednom policajac, uvek policajac. Možda to ne znači na ove jajare koji se, jedan mali deo koji se dodvoravaju političkoj partiji, uključujući i neke koji su juče mi saslušavali bez ikakvog osnova mog potpredsjednika u Bajinoj Bašti. To je maltretiranje. Ali ogrom deo časti i pošteni policajaca, za nas, pogotovo stare policajce, glasi jedna izreka, jednom policajac, uvek policajac. Ja kad sam počinjao da radim, mene je to delovalo nešto čudno, kao nestvarno, da toliko star policajac u penziji, ide štab, ide, i onda, gde si ti, kolega, kako si? Mi stanemo, pa onda stari policajci su me učili, s ovim starim policajcima, oni su puni informacija, znate, on će ti da, da je lopov, da je kriminala, sve to. Tako da hoću da vam kažem da, da to, šta se svelo sada policija, evo vidite, oni umjesto da dođu i da razbiju te koji su blokirali, ne mislim da ih razbiju motkama, već da naprave prolaz toj porodici. Oni, jadni izgubljeni, tu dođu i kažu, mi ne možemo ništa, čekamo naređenje. Nemaš ti nikako naređenje, prijatelju. Ja živim za dan, a da će Bog pa će doći, gde će policajec raditi, kao što sam ja nekada radio, bez ikakvog uticaja politike, bez toga da kažu iz Beograda ili odozgo neko. Ne odozgo, nego to ispred mene ovako stoji. Zakon o policiji. Ustav, zakon o policiji i ostali akti. Da, znači, njegove oblašćenja. Da, znači. Izvinite, ja sam iz političke partije, ja sam Zvonko Veselinović, ja sam Milan Radojičić, ja sam Andrej Vučić. Ko si bre ti? Šta meni interesuje? Ti što su napali one žandare. Toko žive ti sudije osramote da osudiš one žandare. No, mislim, videli smo šta se dešavalo. Oni krivi nisu. To što su oni posegli za sredstvima prinude, fizičkom snagom, službenom palicom. To mu zakon kaže. On čak i policajac u skladu sa zakonom može čak da upotrebi vatreno oružje da bi odbio napad od objekta koji obezbeđuje, da bi odbio napad od lica koji obezbeđuje, na kraju krajeva da bi odbio napad od sebe. Znači oni su tu mogli i pištolje da se pucaju s obzirom da su jedni i drugi otuti. Oni ne, ispadoše na kraju krivi. Na osnovu nekih i lažnih izjava i prikrivenih i bar su neki otišli u penziju, ali onaj jadnik, kako se zvaše, on je mučenik, mlad, žandar. Mislim, to je strašno šta se radi. Tako da, daće Bog da, da konačno dođe ta depolitizacija policije, jer ovi su totalno politizaciju policije uradili. To što uradio na nesrećni Stefanović, ovaj, kako ga nazivaju po internet portalima, keramičaru, pokušaju čovekome su krvave ruke do ramena, gde je god stao, na čelo kog ministarstva iza njega ostao krv. Ja ne znam da li vi znate jednu informaciju. Znate sigurno informaciju padu helikoptera. To znamo, da. Znate sigurno maltretiranje dok je bio na čelu bije po granicama. Ali ne znam da li znate. Znate naravno i Mladenovac i ovo u školu što se desilo. Ribnikar, da. Da, Ribnikar. Ali ne znam da li znate da je za prvi 6 meseci, čini mi se, 10 ili 11 policajaca izvršilo samoubistvo. Znači, za njegovih prvi 6 meseci ministrovanja. To postoji neki pritisak. Između ostalog, to istorija Srbije ne pamti da je policajac ubio sebi i svoje dete. Znate? Jer on čim je došao izbija, on je povukao neke ovamo na izuzetno bitna mesta. On je izbija doveo nekog dečka iz Kruševca, da ga postavi na mesto načelnika šefa sektora unutrašnje kontrole. Šef sektora unutrašnje kontrole je direktno podređen ministru. Znači, čisto politizacija. A sektor unutrašnje kontrole visi svakom policajcu za vrat. I onda, koji profesionalizam ti tu imaš? Nema. Ako si ti direktno podređen ministru koji je političar, znači čisto politizacija. I da ne pričam još na druga mesta. To je između ostalog i neki sektor uprava ljudskih resursa, kako sektor, pomoćnik ministra i načelnik uprave za ljudske resurse. Isto doveo ženu izbije,
A ta uprava za ljudske resurse, to je mesto gde se vrši prijem, otpuštanje. Znači, dva klasična maltretiranja, nekome kome visi zlo jedno teško za vrat, on je postavljate i onda su ljudi gledajući da više od 10 godina nema budućnosti, već samo propasti, nažalost, digli ruku na sebe. Da, a šta je bilo s onim snimkom, te neki Hoffman, te pozdravlja ove, te upadaju u kafić kao ljudima, kaže, ovo nemoj neko da je skinuo, mi reketiramo pola grada, no, taj snimak, mislim, kao to je bilo u Modriči, čini mi se, a, međutim, to su ljudi odavde, kao vidi se da su iz Srbije, da su iz, verovatno iz Beograda. Ne možemo da se ne setimo slučaja Velje Nevolje. Vi znate da su oni maltretirali novinare na, kada je postavljen, kada je izvršena i inauguracija. Malo sam nepismen da ovaj, Vučić. I on je jedno vreme funkcionisao za njih. Šta to bi posle? Velja Nevolja, najveći kriminalac, mesožder, bilo šta. Posle toga, šta se dešava? Dešava se da imamo slučaj, mi ne možemo da preskočimo slučaj Malih Panića, Kumići. Mi smo taj slučaj izbacili u javnost, mi smo to potencirali. I Gašić je izašao i rekao, oni su imali takvi 172 slučaja, neko je napravio propuste. Ali nije rekao da je neko odgovarao zbog tih propusta. Kako vi to... ja se pitam, ne 172, nego 7 sličnih prekršaja da ste napravili vi ili ja, mi bi, ne bi se mi ovde gledali, mi bi bili u zatvoru. Nasilnička vožnja. Vožnja pod zabranom. Vožnja pod zabranom u skladu sa zakonom bezbednosti saobraćaja. Ide direktno u zatvor, molim vas. Nema da se plati. Zastaralo. Nemoj ti mene pričaš o zastaralosti, molim te, prijatelju. Oni se snimaju svuda, šetaju. Idemo sa sledeće. Hoffman. Pojavljuje se i priča o Luki Bojoviću. Razumete? Znači, ovi Hoffmani su godinu dana radili. E sad, nije pitanje to što oni rade. Takvih ima dok je Nedića da predvodi tu i Bate Gašića da predvodi tu SS diviziju. Kriminalaca da rade prljave poslove za stranku. Nego je pitanje ko je, da li neko odgovara što je neko ta zlodela radio godinu dana. Mi ne vidio smo niko da odgovara. Mi ne vidio smo Veselin Milić da je ni smenjen sa te funkcije, a ne krivično odgovor zbog toga što je na nivou njegove policijske uprave bila takva sapnica i Velja Nevolja. Ne vidio smo Rebića, za koji sada tvrde, pre par dana mi kaže jedan kolega koji izuzetno dobro pozna da on ima čak i firme, kamioni, ja ne znam, moguće ili nemoguće, nebitno je, ali ne odgovara ni taj Rebić za to što je sedeo sa Veljom Nevoljom u svečanoj loži. Zamislite, auto, potpuno identičan. Ista boja, ista oznaka, ista registarske oznake. I on kaže, ja to nisam znao. U redu, možda on nije znao, ali on ima svoje pomoćnike. UKP podređen njemu. Da li je neko mogao da kaže, direktore, vaš auto je ovoga ovde, ali isti takav, iste tablice se voze. E, sad dolazimo do tog Hoffmana, kako već. Šta je on radio godinu dana da to službe ne znaju? Molim vas, ja ću vam reći jedan primer. Juče su iz SB Pokasa slušavali, došli su u Bajinu Baštu dva da izgube ceo dan, da uzmu dnevnice, potroše gorivo, molim vas, od narodnih para. Zato što je on, za koji, mi smo se svi začudili, otkud njemu Instagram profil. On kaže, ja zaista ne znam. Da je on između ostalog naveo nekada, ne zna kad, da na Instagramu Veseline Miliću, to što radiš, upamti, odgovarat ćeš. Odgovarat će, i ja ponavljam, odgovarat će i Veselin Milić, odgovarat će i Vučić, odgovarat će svi, ako Bog da, imaće, doće pravna država, doće sloboda u tužilaštvo, u sudove. Znači, odgovarat će svi. Ali, zamislite vi da ti isti su našnjuvali na Instagramu te takve reči za koje su oni okarakterisali da je to krivično delo i usput rekli da je po nalogu tužilaštva rade, a mi ćemo to sigurno ispitati, ja vam to garantujem, nigde nisu naveli u izjavu po kom nalogu, kog tužioca, koje je tužilaštvo, ništa. Znači, umesto da su oni visili za njima šta oni rade, pa da ih liše slobode, mene samo strada sada iza tih Hoffmana ne isplivaju neka ubistva, ne ispliva mnogo, mnogo kriminala,
Nije problem toliko pare ako su oni njih reketirali ovamo namo. Novac je materijalno, ali strame da nema tu mrtvih iza svega toga. Uh-huh. Razumete? Znači, kao on je uvredio Veselina Milića. Pretio Veselina, nije pretio uopšte. Ja odgovorno tvrdim da on nije pretio, jer znam kakav je čovjek. Tišao u penziju pre par godina, prošao Kosovo. Zamislite, on je više od pola svog radnog veka proveo na Kosovo da pogine za ovu Srbiju. A gde je bio Veselin Milić? Gde je bio Veselin Milić? Brinuo kako da dođe do stana na Dedinju od par miliona eura. Nije video Veselin Milić kako mu najveći svetski kriminala živi samo na par metara ili par stotina metara od njega. Zamislite vi drugu stvar. Veselin Milić i ta njegova svita, operativa, UKP, SBPOK, nisu mogli da proprate objave ubice iz ribnikara iz Mladenovca, pa da spreče uništenje 20-30 porodica, ubistvo mladih života. Ali mora za Veska Milića, koji po mnogim, tamo koji iznose po internet portalima, ja ga i ne gledam, nije mi zanimljiv, kaže da njegov styling košta 30.000 eura svakog trenutka. Zamislite vi to. Znate, vi maltretirate jednog policajca, dugogodišnjeg policajca, koji je svakog trenutka bio spreman da da glavu za ovu Srbiju. A ne idete da pratite one koji su napravili ubijstvo koje nikada istorija Srbije ne pamti i u Evropi malo je komplikovano da li je ikada bilo. Da, i kad se pomenuli suđenje Belivuku, mi se sećamo o izjave predsjednika Srbije kako su oni mleli ljude i pravili ćevape od njih i jeli. Međutim, ni u optužnici, niti u svedočenjima svedoka saradnika, niti gde nema, niko nije optužio ih da su stvarno pravili ćevape. A pritom, Vučićevu jedna laž, jednako stota, tako prolazi, a da, zašto je on to lagao na taj način? Prvo, Vučić iz svih godina vodi jednu prljavu i kampanju koja je zasnovana na neistinama, znate. Ali moram da vas podsjetim nešto pre toga, što tiče te veljene volje. Kada su njega neki nezavisni mediji, slobodni mediji, kojih je nažalost malo, ili neko internet portala, ne znam, pitali za druženje njegovog, tog malog dečkića od 25-6 godina sa tim Veljom Nevoljom, setite se da je on rekao, Velja Nevolja je jedan častan i pošten navijač. Bio je ovaj drugi, kako se zove, Stanković. Ili Stanković, da, Sale Mutavi. Sale Mutavi. Razumete? Znači, i on se pojavljuje, taj njegov se sin pojavljuje sa tim navijačima. To je on, slična ekipa, da. Ba da, i on svo vreme tvrdi da je tamo on sa poštenima. Razumete? Ali Vučić ne bira sredstva da vodi kampanju da bi ostao na vlasti. Evo sad ću vam reći, ja sam govorio, on je spreman da žrtvuje svoju decu da bi ostao na vlasti. I neki su mi rekli, nemoj, to je surovo tako rečeno. Ja kažem, nažalost, kada je pre neki 15-20 dana na Pinku izašao i rekao, zamislite vi, oni su mog sina na Kosovu, policajci, nabili mu u lice dugu cevi, pitali kako se zove tvoj tata. Moraju oni da znaju da za Vučiće predaja nije opcija. Ja, ubacuješ ti svoje dete. Sada vidim, ubacuje svog tatu da objašnjava ko je njega, komu je tata ili nije. Čekajte, ja mislim da tu niste u pravu, zato što pre svega mislim da je izmislio to da su nabijali cev od puške u Danilu. Ne pričamo mi o istini, niti sam ja gledao ni vi, nego pričamo šta on iznosi. To se desilo nekoliko dana nakon što je on pustio onu trojicu albanskih policajaca, znači oslobodio ih je, naredio sudu da ih pusti i on je najavio da će oni biti pušteni, pa je to sud onda obavio. Dakle, i onda nekoliko dana nakon toga se dešava to sa Danilom da odlazi na Kosovo. Pa, da li bi Danilo otišao na Kosovo da on nije pustio te policajce? To je... Pa znate kako... Oni mogli su samo da zahvale, da mu kažu, Danilo, pozdravi oca i hvala mu što je pustio ove. Mora jednu stvar da razumemo. Ja kao policajac, meni kada neko da ličnu kartu, da bi ja prvi korak da utvrdite da li je to lažna ili nije, da se utvrdi lažni ili pravi identitet je, uznete ličnu kartu, kažete, kako rekao ste, vi se zovete Petrović Petar, ime oca Marko, aha, tu je, izvolite, doviđenja. Ako ne
promašite nešto u tome, onda ide jedna duža procedura za... I ti policajci u toj kvazi državi, veštački napravljena državi Kosovo, koju 10 godina već Vučić pokušava da je baš legalizuje, kroz to što je dao pečat, dao je maltene granicu napravio, onda je prepustio sve institucije Kosovu. I u tom pogledu oni su postupili policijski. Ima mnogo njih koji su školovani u vreme u bivšoj Jugoslaviji, koje je Srbija školovala. Nema tu ništa sporno. I oni još trebaju ti policajci. Međutim, ima jedna druga stvar koja je sasvim normalna. Predsednik, premijer, članovi njihovi porodice zaslužuju jednu sasvim drugu bezbednostnu proveru i pokriveni su bezbednostno. Znate, te bezbednostne strukture, da je bilo na koji način bila ugrožena bezbednost sina predsednika države, bezbednosne strukture su to morale da znaju. I onda da kažu, ne, ne možete da idete. Da ga upozore. Međutim, to je, sve mi deluje nešto da se dešava, e, ajde, jer to ću da iskoristim za kampanju. Znate. Mislim, sada on koristi posle 10-15 godina, gde mu ne znam ko sve nije iznosio o tom biološkom tati ili nebiološkom, on sada izvodi starog oca da kaže, ej, ja, smakni se čoveče, nije bitno meni ko ti je tata, ko ti nije bio tata. Da li tebi, Vučiću, je li tebi bitno ko je meni bio tata? Daj bre, druže, uništi ovu državu. Daj vidi šta si uradio s bezbednostnim strukturama. Sve si podredio jednom čoveku i političkoj partiji. Su totalnu politizaciju. Znate, to je bitno. A inače to, gde mu se pojavljuje sin, kako se pojavljuje, imaju tu bezbednosne strukture, ali jedna stvar je bitna. Novac koji se troši, da li to može sa nekom platom od 500 eura? Mi znamo da je i Marko Milošević nosio gajbe, pa je otišao sa punim gajbama, ali koferima para za Rusiju. Da. Da li predsednik Srbije uopšte ima pravo da iznosi podatke iz istrage, ko što stalno radi? Ne, nema. On na svakom koraku krši ustav. Zna se šta su ustavna prava predsednika. Ja sam, nažalost, kroz taj svoj sindikalni rad od 2006. godine imao duele sa i predsednicima, premijerima i ministrima. Trudio sam se da ono što mi je Bog dao, da svojim očima vidim, ušima čujem, a nešto mi ko plasira. Pa sam između ostalog i u vreme tog Tadića isto bio žestok na jeziku. Međutim, bio kakav bio taj Tadić i bio koje probleme sam ja tada imao, on je znao svoja ustavna prava. Jedino što je bio problem, i oni su to maksimalno koristili da ga napadnu, zašto on istovremeno je predsednik stranke. Vučić je do skoro bio predsednik stranke. 10 godina si ti predsednik stranke i premijer ili predsednik. Znači, na prvom koraku je to ustav. Drugo, nema on, ja nikada nisam video da je on pokazao papir gde ga ovlastila vlada ili parlament da on pregovara o delu teritorije Republike Srbije. U najmanju ruku to. Ne možeš ti prijatelju pregovaraš. Ti si predsednik, imaju drugi. Na kraju krajeva, ako on potpiše to i on kaže da, ja sam tako, ali svo vreme je pregovarao, to ne može se zaboravi, onda je on katastrofalno u velikom problemu, u ogromnom krivičnom delu. On nema ustavna prava da on bilo šta potpisuje, pregovara, nema da pregovara da bi oko to Kosovo. I na kraju krajeva može on, to što se priča da, ne znam do kog datuma mora da, ali kraje februara ili šta li, da završi tu priču s Kosovom. Ima frajeru nešto drugog što je problem. Ima problem. Ne jedan, već dva ogromna problema. Prvo, rezolucija 1244, koju je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija doneo, a druga stvar je Rusija i Kina i pravo veta. Znači, mi svesno upadamo u neki problem. Ako nas pritiska s jedne strane Zapad da se odreknemo svoje teritorije, s druge strane nas pritiska Istok koji kaže neće moći. Ne ulazim u to da li su to interesi Rusije ili Kine da Kosovo ne postane nezavisno. Ili je interes Amerike i Evrope da postane samostalna država. Pričamo o nekim stvarima koje ne mogu da se preskoče. To što on sprovodi preko svojih saradnika diktaturu nad pravom i pravdom, nad Momčilom Vidojevićem ili Natašom Prišić ili Ljubišom Dodićem ili Milanom Dumanovićem, ne znači da može to isto da kaže u Ujedinjenim nacijama, ne interesuje mene to,
ja sam tako doneo odluku. Nisi, nisi prijatelj doneo odluku, ne može to tako. Šta vam to tačno, evo, Ivan Ninić, advokat, je recimo izneo, priveli su čoveka koji je na Twitteru, sada X mreža se zove, znači uticajni, da li uticajni, uglavnom Twitteraš, je objavio, kao eto, pre 34 godine su svrgli Čaušeskua, narod Rumunije, da li Srbija ima, da li može i u Srbiji da se tako nešto desi? Da li može? Znači, bilo je postavljeno pitanje, retoričko, da li može tako nešto u Srbiji da se desi? I zbog toga su ga priveli i zbog slike, neka bila slika, objavio je sliku Vučić sa omčom oko vrata, a i on je posle dao izjavu, pa Vučić je sam pominjao da će da se besi. Tako da, to je samo bio... Eto. To je ono što smo svo vreme pričamo. Ja imam pretnje po društvenim mrežama. Između ostalog ću vam navesti dve. Prvo je, neki lik mi šalje, prijatelju, pljuj državu, samo ne spominje negativno predsednika. Ja ne pljujem ni državu, ni predsednika, nikoga, ni vas, nikoga živog ne pljujem. Ni pljujem, ni psujem, ni vređam, ni pretim, ništa. Zašto vam ovo iznosim? Znači, oni su shvatili, ti koje je on stvorio, kako ih stvorio i kako ih održava, time što na svakoj izbornoj listi Aleksandar Vučić za Evropsku Srbiju bio, Aleksandar Vučić za vašu decu, da, za njihovu decu, ne za moju i vaša. Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, da, ne sme da stane ovakva diktatura, nek se nastavi. Znači, sve na čelu svega toga je Aleksandar Vučić i sve on to stvara. Ovde su neki koje on predvodi, mnogo leži Lebovića, koji sa grbače naroda žive, a na štetu države, su sebi umislili da ne postoji država, ne postoji Srbija, postoji Aleksandar Vučić, pa onda ne znam koliko mesta, pa neka Srbija tamo. Ne, prijatelju, za mene postoji Bog, pa Srbija. Za mene postoji majka koja me rodila i postoji majka Srbija. Razumete? A drugu stvar, oko ti prokleti botova, meni neki dečkić vidi se tamo kao mlad, ovo ono možda jeste, možda nije, i počne da me pljuje. Nema problema, ja mu napišem kulturno lepo, dečak, vidim da si mlad. Možda si mlađi od moje dece. A, jel poznaješ ti mene? Kaže, ne. A šta sam ja to tebi loše uradio, da ti moraš mene da pljuješ, da pretiš, da vređaš? Kad on kaže, izvini, jebe ga, posao je posao, ja kažem, za ovo primam platu. Zamislite vi. Zamislite. Šta, je li ja imam... to u privatnoj inboxu? Da, da, ja imam. Ja imam to. Ali zamislite vi, i otvoreno mi se prijeti. I otvoreno mi se prijeti. Niko ne reaguje. Ali znaju da me zaustave u Batajnicu, da mi utrpaju u auto drogu i oružje i kaže, ajde vozi. Ne, neću frajeru da vozim. Vi ste to ubacili. Pa onda ulaze, nabijaju pod ruke i kažu, ma ne, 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 greška je, greška je. Prvo kažu, vi ste lišeni slobode. A čemu, zašto? O čemu mi pričamo? Znači, oni su hteli da vam ubace to i da vi povezete auto, pa onda da vas zaustave kasnije i pretresu auto i, ne, ne, i kao evo imate drogu. Ne, ne, ako vam ne oduzimam vreme, ja ću to u minuti po dva ukratko da objasim. Da, da. Ja sam poveo Natašu Prišić na molbu Srđana Škore, jednog predivnog novinara. On je neki performans organizovao ispred predsedništva 9. maja i poveo se mi u Batajnicu na voz da bi on me zamolio da bi otišla kući za Novi Sad. Imali smo vremena, svratili smo da popijemo kafu, kad smo izašli, tu je oko auta mog odjednom iskačilo njih osam. Od njih osam bila jedna cura i dvojica koji su se legitimisali. Su sve bili policajci u uniformi? Malo sporno. Meni je niko bio u uniformi, sve u civilu. Onda su oni, mi smo SBPOK, dajte dokumenta, uhapšeni ste. Ja se izmaknem, kažem, dajte službene. Da, da, ti nama veruješ. Ma ko ste, šta ima da vam verujem? Ja kažem, ja ću sad zovem redovnu policiju. U uniforme dođe. Onda su njih dvojica sa kuka, kao ono, mafijaški, ono, se pucaju ili kauboj, izvadili službene, nisam ni ugrabio da vidim. Ali okej, verujem. Nataši su oteli iz ruku na brutalan način i oteli joj telefone za koje nikada nisu dali potvrdu o oduzetim predmetima, znači da su oni to njoj na brutalan način izvršili krivično delo, oteli. Ostali, njih... Krađe, to je pljačka, to je razbojništvo. Razbojništvo. Od njih osam, znači njih troje, ajde, taj cura posle potpisivala se, ali njih pet nisu se uopšte legitimisali. Ušli su
trojica. Dvojica su otišli, jedan na vrata vozača, jedan na vrata iza vozača, da bi mene zaklonili pogled, a drugi sa mesta suvozača. Bili su 5-10 sekundi tu, nabili glavu dola, stavili što ste, i kaže, lišeni ste slobode, rekao, po kom nalogu? Kaže, po nalogu tužilaštva, dajte mi nalog za lišenje slobode, kaže, daćemo, i uzeli su ličnu kartu, dobro. Ajmo, kaže, da skratimo šta? Kaže, dajte predmet, kaže, više od kog dela? Kaže, u autu se nalazi, znate vi dobro. Kaže, možete samo, nikada momčilo se nije bavio kriminalom, nikad leba nije imao, nikad decu nije imao da hrani hlebom. Nikada se baviti neću. Možete naći te predmete krivičnog djela, samo te koje ste vi ubacili. Onda oni skraču, šta ti nama ne veruješ, ko ste da vam verujem? Sram vas bre bilo. Ajmo sedi, kaže, u auto i vozi za nama. Ja kažem, ne, može auto da ide šlepkom ili vi vozite, a ja više u taj auto ne sedam dok se ne izvrši detaljan pretres vozila. Onda su oni počeli da telefoni, selfie, ovamo, namo, i dvojice njih se ponovo vratili na vozačeva, suvozačeva vrata, nešto su bacili, izašli, kaže, vidite, nema ništa unutra, samo rekao vi svoj posao. I onda meni vraćaju ličnu kartu. Ja kažem, šta to hoćete? Što ličnu kartu? Čekaj, vi mene lišavate slobode, vraćate mi dokumenta. Ja se pobegnem. Kaže, ko vas lišava slobode? Pa vi. Ma de, kaže, kak? Pa vi ste meni rekli, lišen sam slobode po nalogu tužilaštva. Ma da, kaže, to je greška, kaže. Zamislite vi idiot Luka. Šta se dalje dešava? Dolazimo do informacije, aj moji saradnici, do informacije koje smo mi pokušali da ti isti ljudi, odnosno SBPOK, Ministarstvo unutrašnjih poslova, potvrdi ili demantuje. A to je da je meni ubačeno tu droga i oružje na moje mesto i na mesto gde je sedala Nataša Prišić. Da ja sedem u auto, da pođem i mi kažu, evo, mi smo to našli. I da vas oboje uhapse. A s druge strane, su bila spremljena vozila sa kamerama da bi to brujalo, to sve. To se, i plus toga, kao navodno, da su hteli još ponovo da mi ubace snajper, da sam ja hteo da ubijem predsednika, ovo ono, prvo, ja iz tog snajpera nikada nisam pucao, drugo, ja nikada ne bi ubio. Iz bilo kog snajpera? Ne, iz bilo kog ja nisam pucao. Pucao sam iz automatskog, nisam bio u tim jedinicama policije koji su morali to da prođu tu obuku. Šta se drugo dešava? Ja vam odgovorno tvrdim da je sve ovo što se meni dešava i sve zlo u Srbiji što se dešava, to je, jer ih Vučić sve, rekli smo, formira i postavlja. Ali nijednog trenutka, ne Vučića, nikoga Momčilo Vidojević. Ja sam pravoslavac. Meni vera ne dozvoljava da ja nikom oduzimam život. Bog ti je život dao, Bog neka ti uzima. A ne u najmanju ruku predsedniku. Ja nisam bio pristalica Đinđića. Ubijen je premijer, mene to boli. Zašto ceo svet priča da je Srbija ubila premijera svog? Neki je on najgori, da ide u zatvor. Da, treba da trune ceo život u zatvor. A da ubijaš nekoga, Bože lijepi se čuva. I onda su oni mene ostavili tu. Rekao, dajte mi nalog u izvršenom pretresu. Kaže, zapisnik, kaže, kako pretres? Pa pretres vozila. Ma ne, to je pregled. Pa kako pregled? Vi upadate mi na 5 metara od mene, ej, otvaram, gledam, ma ne, onda oni vode Natašu Prešić, 29 sati je maltretiraju i pritiskaju da ona... Koliko, 29? Da, posle 28-29 sati je puštena sa nanogicom, tu su je pod kamerama skidali. Tad su je... Da, oni nju, pošto vide da tu ne prolazi im ta fora, oni nju odvode. I ostaju dvojice njih, kažu, koliko ti nju poznaješ, nebitno je da li poznajem, ne poznajem, ali nebitno je to. Kaže, tek ćete vi da saznate šta ona, kaže, radi. Ima, kaže, da bežite od njenog imena, ne sa njom, da se družite. Kako mi je ona kriminal što radi? Ja kažem, prijatelju, ja nisam policajac, jer je mene isterao Stefanović, sad Gašić, jer su mi tad i tada preneli da je to po nalogu Vučića. Ja nisam policajac. Ja se ne bavim, ja mogu da se družim s kim god hoću. I ne interesuje me čim se ona bavi. I završili smo priču. Onda oni nju odvode, tamo između ostalo pljuju po meni, kao neki, znate, video, kako je on privilegije u životu. Sve privilegije u mom životu sam ja zaradio. Časno i pošteno. Mojim znore, mojom krvju. I onda nju odvode. To je najcrnije u svemu tome što nju nekoliko puta skidaju nagu policajci, muškarci. Muškarci? Da, skidaju je u prostorima za zadržavanje u Palati Pravde, pod kamerama, molim vas. Molim vas, vi skidate. Ej, zamislite se, gospodo, vašu ćerku kada neko lišava slobode. Neka je to u Koreli kriminalac. Takve stvari ne smeju se rade. Ti u Severnoj Koreji nema. To nema ni dole u Izraelu, ovo što se radi. To nema nigde. Da vi to radite, molim vas.
ima zakon, ima da odgovari, da ceo život doj struno u zatvor, da vi nekoga skidate. Posle toga još crnje, 10 kad su iskinuli na nogicu, kad je krenula ko neke rođaki u valjda Francusku, Švajcarsku, na granicu su je skidali ponovo. 4 sata, nepuna 4 sata, ne smiju oni to zadržavali bez razloga i tu je ponovo do gole kože skidali. A zašto? Mislim, postoje i senzori, aparati, bukvalno ne treba više ništa da se skida. Imaju, alo, znate ako li je, vi šta je diktatura? Ako je droga, ima pas koji nanjuši. Mislim, ništa, ne treba da bukvalno danas da se skida. Sve se vidi pod skenerom i tako dalje. Molim vas, da li vi znate šta je diktatura? Diktatura ne bira sredstva. Diktatura ne preza na krv. Diktatura ne broji žrtve. Diktatura je diktatura. To što se radi, to je klasična diktatura. Da li na ovom koraku, da li na onom koraku, bilo gde i bilo kako, službe su zalutale. Vi nekoga skidete. Šta se dešava? Mi tražimo, dobijamo informacije i u vezi mog auta. Mi tražimo od SBPOK-a da nam dostave snimke. Jer su mene su snimali, nju su brutalno utrpali u neki službeni. Sva su auta neobeležena, svi su oni u civilu, odmah se razumemo. Znači, oni nju ubacuju ovamo, mene snimaju telefonom. Drugo, postoje kamere svuda okolo. Postoje kamere i na tu pizzeriju gde. Mi tražimo da oni nama, ove informacije do koje smo mi došli, da oni nama to demantuju, naravno dokazima, ili da potvrde. I mi po zakonu dostupni informacijama o javnog značaja tražimo da nam dostave snimke, da nam dostave svega toga. Oni odgovaraju, nemaju obavezu. Pa nemaš obavezu kad si ti uzurpirao sve zakone, kad ti radiš sve protivzakonito. Međutim, ovo što sam preskočio jako bitno. Tih petorice koji su bili, koji se nisu legitimisali, po našim informacijama, to su momci koje predvodi Nedić, tipa Hofmana i sve ovo. Znači, kriminalci su došli, mene pretresaju auto, da mi ubacaju u auto. Zamislite šta smo mi, do čega smo dospeli. Potvrdite, prijatelji, mi smo tražili da nam dostave spisak ko su bila lica. Ne može da dostavi. Čekaj, zašto ne možeš? Ti policajci, policijski službenici, zaposleni u SBPOK-u, operativi, oni obavljaju službu javne bezbednosti. I njihovo ime i prezime nije skriveno. Oni idu u akcijama, idu u službenim radnjama. Jeste dobili imena te troje? Ne, odbili su, sve su oni odbili. Da bi sakrili te... I ovih petor. Da bi sakrili tu SS diviziju Bate Gašića. Šturm Abteilung, tako se zvao ta Hitlerova... Ne znam, ja znam, u filmu sam gledao da postoje neka SS divizija. SS u ratu, a još pre rata Šturm Abteilung su se zvali. Pa čekaj, a šta? I stranačka vojska je bila, Hitlerova stranačka vojska. Čekajte, posle rata je ostalo porušeni objekti, ubijeni. Izvinite, šta sad ostaje? Kuće koje se ruše. Šturm Abteilung, SA, a ovi SS. Kuće koje se ruše. Prazni domovi ostaju. Iza SNS vladavine. Kažu da je 1 milion ljudi napustilo Srbiju. Kažu da je popis lažiran da bi se to sakrilo. Alo, gospodo, vi imate 1 milion ljudi koji su ostavili ovde koste svojih predaka. Kad ja provedem 10 godina gore, kad odvedem svoju malu decu, koja se školuju gore, više je kraj, oni se više ne vraćaju ovde. Meni ostaje samo da patim i da umrem u patnjama. Za to što mi Srbija pustoši. Oni pustoše Srbiju. To je genocid. Razumete? To je genocid. Znači, nasilno isiljavanje. Ne mora mene niko da uhvati da me strpa u neki voz ili marici ili sve to. Kad ja ne mogu, kad meni nije dozvoljeno, nemam pravo na rad, pravo na život, pravo na slobodu govora, mišljenja. Ja sam malte ne, ja proteram. A da li ste tu bili meta kad su vas prava meta vi ili Nataša Prišić ili zajedno, imajući vidu Nataša... Ne, ja sam bio tu meta, ja to odgovorno tvrdim da sam meta. Meta sam ja kao mozak, to slobodno mogu reći, malo je bezobrazno, mozak ovog sindikata koji je jedini, nije pod uticajem poslodavca. Jedini se bavi onim pravim sindikalnim radom u policiji. Sindikat u policiji nije isto kao sindikat fabrike čokolade ili čarapa. Ovde su ljudi koji brinu o bezbednosti građana, koji se bave borbom protiv kriminala i korupcije. Takve ljude treba zaštititi iz radno-pravnog statusa i pomoći im u toj borbi protiv kriminala. Mi se bavimo isključivo kriminalom. Zašto? Nataša Prišić je, recimo,
zašto sam ja meta bio. Nataša Prišić je ušla u sukob tamo, otkrila je katastrofalne stvari. I onda je otkrila ona... Otkrila je gomilu parazita u EPS-u koji ne rade... A ne koji... samo to. Ne, i verovatno i botove. Imamo jednu izuzetno opasnu stvar. Ona je otkrila prislušni centar koji je služio Vučiću za kampanju njegovu i nikada procesuirano po našim informacijama. Preko 250 ljudi u tom postupku prisluškivanja saslušano i Bata Gašić je, to su naše informacije, one nama ne daju te informacije, demantuj frajeru ovo što ja govorim, da je on stopirao svu tu istragu. Ono u Paluta i prislušni centar, molim vas, EPS-u nisu potrebna dva drona sa najsavremenijom opremom videonadzora, koje su koštali jedna po 250-60 hiljada eura. Ona je to otkrila. U tom prislušnom centru. Tu je još brdo šta to možete, Krik je posle istraživao i došao je do svih tih podataka. Tu su prislušni uređaji, tu se pratili politički protivnici, tu se pratilo svaki, jedino nije služilo za potrebe bezbednosti države ili funkcionisanja EPS-a. Da je služilo za funkcionisanje EPS-a, ne bi EPS bio pred kolapsom i ne bi Grčić radio to što je radio, Grši Dilberović i svi ti ostala svita. Znate, i ona je pokušavala te informacije da i bilo ko pomogne i dokaze i onda je došla do nas. I naravno da njih je bilo strah šta će da uradimo mi sa tim dokazima, ti su dokazi smešteni na sigurna mesta i ti će dokazi da idu polako i u nadi da će biti mnogi lišeni slobode, pa na kraju krajeva i ovaj sadašnji predsjednik SPS-a i vojni ministar Vučević, zbog toga što štiti svoju sestru, Tijanu Vučević, kako već beše, i ne pamti ta imena. Drugo, imamo tu još jednu stvar, to su ogromne broj diploma preko nekih univerziteta, fakulteta u Novom Sadu. Pa, plus toga, to je ono gde je Toma diploma stekao specijalizaciju i svu pamet ovog sveta pokupio. I još jedna druga stvar, paralelno, tu su negdje cifre 80-100 miliona, nemam pojma koliko je EPS oštećen, za neke sertifikate, neke, ne znam šta je sve vršeno kao tu, pa su čak dovođeni i neki stranci. E, to je, tu je mnogo stvari ona tu otkrila. Ona je radila tu, tipa kao što sam ja radio i mnogi ovi moji saradnici u ovom sindikatu, tu gde si i zašto si plaćen od strane građana, preko budžeta Srbije, ti radiš svoj posao. Ona je radila u tom sektoru unutrašnje kontrole EPS-a i ona je to časno i pošteno radila, nije htjela da podlegne pritiscima, da kaže nemoj ovoga da mi diraš, ajmo ovoga preskoči, ajmo Parović je sad da otpiše, jer on je kao neki političar, da otpiše tamo neki dug ili ovo ono, primjera radi. I ona je rekla ne, sve ovo što sam otkrila, ja ću ovo da tamo gde treba sudovi, tužilaštvo, da se to procesuira. E, pa onda ne može. Jer mi neke nalazimo da vrše zloupotrebe, kriminal, da bi ih ucenjivali, ne da bi ih procesuirali. I ona je nastradala i onda je oni, znajući u koje je zmijsko gnezdo ona ušla i kome je sve to dostavila, i oni su krenuli odan na nas, misleći da ako mene bilo šta urade, da će ovi drugi stanuti. Neće, neće. Mi imamo još ljudi koji iz ilegale, malte ne, još se ne pojavljuje njih 7-8, koji će, bilo koji od nas da otpadne, oni će da isplivaju, da krenu, da li mi stanuti. Nećemo, ne mogu nas pobiti jer je to dobilo kao epidemija, širi se, ali izbacujemo ovo koliko izbacujemo. I u tom trenutku je bio samo Momčilo Vidojević meta. Niko drugi, da je Momčilo pristao da uđe u auto, da liši slobode, Nataša bi bila puštena. Međutim, još jedna stvar, paralelno tu, da su oni nas maltretirali, njoj je 15-20 pod fantomkama, pod vršili pretres stana, maltretirali porodicu u Novom Sadu, znate. Majke koja je bolesna od 7-8 vrsta karcinoma, oni su tu upali u stan, pa onda su imali problem jer su ovi tražili nalog za pretres, pa su to se pisalo ručno, pa to je da u kriminalu doguše. U kriminalu doguše. Da će Bog da neko od ovih opozicijenih partija, jer sada će sigurno opozicija pobediti u kom delu i kako, ali sigurno 19. ovaj režim počinje da pada, da li Beogradom ili i drugim mestima, i da će Bog da neko iz ove opozicije koji dođe sutra na vlast, da se prvo i osnovno bave
borbu protiv kriminala i korupcije. Budimo realni, više narod nije želja ni hleba, ni sleba, ni ovakvih poskupljenja koje su informacije radi mnogo skuplje mnoge stvari ovde nego u Nemačku. Narod je željan pravde. Molim vas, ne možeš ti mene za sve da osuđuješ, a ti da možda radiš šta god hoćeš. Razumete? Šta čeka sutra narod posle izbora sa ovim izvršiteljima? Oni su mene jurili nekoliko godina i onda našli me kuforu, uzeli su mi detetu auto. Navodno sam bio dužan neki 9.000 za odnošenje smeća i nema niko obavezu tebe da obavesti. Oni su uzeli dinara, se narokalo na enormna cifra preko 100.000. Uzeli su vršenjem krivičnog dela, oni su zabranili da se auto registruje. Ali kad sam ja otišao kod tog izvršitelja, šta hoću da vam kažem, ne taj moj slučaj da je bitan. Ja sam ušao, ima dva izvršitelja u Novom Pazaru. Uh-huh. Jedan taj. Znači, ormari su svi puni predmeta. I tu 7-8 tih ima koji su rade kod tog izvršitelja. Pored svakog je složeno, znači, po metar visine predmeta. Šta se čeka ovo izbori? Kad prođu izbori, ko pobedi Vučić, neka se narod nada da će biti dve vrste. Jedni koji će izvršiti samoubistvo i drugi koji će završiti na ulici kao prosjaci i socijalni slučajevi. To je strašno. Ja živim u Nemačkoj. Da li vi mislite da ja u Nemačkoj sve redovno platim? A mene po dve godine šalju obaveštenja svaki 10 dana. I znate šta oni tu naplaćuju? Od 3 do 5 eura samo obradu tog predmeta što šalju i poštarinu. Podsećaju me. Niko meni ne zabrani tamo da ja registrujem auto, da ja odem kod doktora, da ja nešto prodam ili ne prodam. Čekaj, bre, čoveče, ima neka procedura, ne dođeš ti da me otimaš, dođeš da me juriš iz kuće. Šta su napravili? Ej, gde šta? Mene nema šta da uzmu. Ćao, doviđenja. Ja sam sebe vezao da sam vezao i hvala im. Da, to je sa izvršiteljima je katastrofa, zato što dug bude neki minoran, a oni uzmu po 50-60 hiljada dinara za obradu predmeta. Bravo, majstore, meni kaže jedna prijateljica u sud što radi, kaže, smara me jedna, kaže, moja svojta, ej, molim te, daj, vidi, kaže, bila mi je kazna 800 dinara negde u Beograd, na dolu Novom Pazaru, u Beograd, kaže, napravila na parking, došlo mi, kaže, 18.500 dinara. Ja kažem, daj, bre, ona mi, kaže, na glavu se pope. Ja jedan dan, kaže, uzem, nađem taj predmet, i joj kaže istina. Molim vas, sa 800 dinara u Nemačku ja sam prošle godine platio kazne 1730 eura. Nijednog trenutka mene nije niko rekao, ja sad ne možda, među vremenu sam zamenio vozačku, zamenio kod karticu, zamenio taho karticu, zamenio ofental, produžio ofental. Znači, sva moja prava su tu. Prijatelju, ti si dužan u ovoj instituciji. Ne možeš ti da budeš ucenjivan preko drugih institucija. Molim vas. Kaže, sad uhvatili foru, ne možda zabranu izdavanja registracione nalepnice. I bre, prijatelju, registracijona nalepnica ti je deo svakodnevnog održavanja, kao servis auta. Ja sam teo taj auto da registrujem, da ga prodam i da platim taj dug. Oni mene to ne omogućuju. Da je ima normalne države i normalno funkcionisanje, oni su u teškom krivičnom delu. Ali to je kako izvršitelj za jedan predmet koji neko duguje 500.000 dinara, on zaradi na tome jednu platu, uobičajenu platu u Srbiji, ne prosječnu kako oni računaju da je prosječna, nego onu uobičajenu platu 50-60.000 dinara često toliko zaradi. Ali koliko oni krivičnih dela prave i niko ih ne sprečava. Ja pogledam tamo na sajtu, vidim, oni mene kažu, 3 puta naplaćuju po, ne znam, 1900 dinara uručenje predmeta, nikada mi nije uručeno. I ja odem i kažem, dajte mi, kaže, vama je bilo uručeno. Nije, jeste, nije. Kaže, zovemo policiju. Ma zovite kogu hoćete, ja neću da izađem, dajte mi. Oni uznuli, staju predmet, počinje stresir. Kao, šta je, alo, prijatelju, cura neka nema, ajde, boj se polako. I ona kaže, ali evo, mi smo to nalepili, mi smo to postavili na oglasnoj tabli suda. Po kom zakonu? To je po zakonu. A izvinite, ali po zakonu, pre stavljanja na oglasnu tablu suda, pokušavate meni da uručite, fizički. Imate mail, pa onda oglasnu tablu suda. Kaže, nema vaš mail. Prvo, moj mail možete ni suda da nađete po internetu, po društvenim mrežama. Broj 1. Broj 2. Ja sam vama se obraćao u nekoliko navrata.
U nekoliko navrata sam se obraćao mailom izvršiteljima po mestu prebivališta. Da li nešto ima za mene neki predmet? Nemamo mi obavezu vama da odgovorimo. Nemate vi obavezu ni mene onda da uzimate pare koje nisam dužan. Da. Ne možete vi meni, kažete, smeće je morao da plaćaš, nema obavezu da vas obavesti niko po nekom dopisu opštinskom. Ne, oni imaju kao isto foru da... da kao dostave vam poštom da ste dužni nešto i da platite i tome izvršitelju. I ako vas ne zatekne poštar kući, izvršitelj napisao da se odmah vrati. Znači, nema ono čekanja, dođete u poštu pa da podignete u roku od 5 radnih dana i tako dalje. Ili više puta da pokušaju da uči. Ili da više puta. Ne, nego odmah se vraća, nije zatek u kući, znači čovjek ide, radi nešto normalno, nema nikog u kući. Gospodine Momčilo Videović, oni kažu, nije Petrović sad idemo izvršenje. Momčilo Videović, kad se ukuca na Google.com, je Google znači, RS, oglasna tabla pa izvršenje. Momčilo Videojevica, izađe hiljade i hiljade mojih slika, mojih intervjua, naravno i moje Golgote i tamo što su me nazivali lopovom, kriminalcima, ono što je naravno nikada veze to nema sa vezom. I ja nikada nisam u životu osuđivan, niti se išta vodilo nikakav krivičan postupak protiv mene. I posle toga nađete moj broj telefona, nađete moju adresu, nađete moju mail adresu, sve nađete javno. U redu za nekoga nepoznato. Momčilo Videović je, na moju žalost, od 2006. godine poznat. Poznat. I mogu da nađu. I oni su pocrveneli kad su vidjeli mene. Pa mi advokat kaže, e, desi momo, da sam znao da je tvoje, ne bi ja to ni radio. Nemoj ti da gledaš da li je moj ili nije, čoveče. Ko tebi daje za pravo da ti naplatiš 15.000 što si prosledio odavde do tu? Kaže, do meni zakon. A da li zakon ima mene da štiti? Gde je zakon što me upravni sud vraća dva puta, tri puta na posao disciplinska komisija MUP-a. A nemamo mi ništa s time. Ne možda ništa onda sa mnom, bre. Sumete? Mislim, to je strašno. Dostavljaju falsifikovane papire da. Koje ja obaram četiri puta i onda oni nalaze foru. E, više mi nećemo njega da obaveštavamo, nego ćemo na oglasnu tablu. Zakon nam tako dozvolio. A pa neće da može. Pa neće da može. Momčilo je tražio, Momčilo je dobio i sad će Momčilo lepo krivično da oplete i te advokate, i te sudije, i te izvršitelje. Pa ćemo da vidimo. To je tragedija šta su uradili sa tim izvršiteljima i kako su im dozvolili. Tragedija SNS, tragedija SNS za ovu Srbiju, da ja vama kažem. Da. Oni su tragedije, ovo se nikada nije dešavalo i nikada se više neće dešavati, ovo se nigde ne dešava, verujte mi. Ima tog kršenja zakona od strane nosioca javnih funkcija svuda u svetu i po zapadu i na istoku i sve, ali ovakav način, ovo je strašna katastrofa. Nažalost, da. I čak je bio, evo, snimak na društvenim mrežama, dolazi izvršitelj sa nekoliko policajaca i još više batinaša. Znači, praćen i policijom i batinašima. I onda se, tu su se okupili valjda i neki momci, da brane tu porodicu koju hoće da izbace na ulicu i oni snimaju. I kao ovaj jedan od batinaša, šta ti snimaš, kao šta... Znate, jedan intervju kad sam radio, onda u vezi ovog u Batajnicu, mi kaže vaš kolega, kaže, šta to znači da su batinači pružali asistenciju policiji? Ja kažem, ne, nažalost, nego je policija pružala batinašima. Ja nikada po cenu, ne da mi steraju iz posla, glavu da mi oseku, na najbrutalniji način, ja ne bi dozvolio dok ja vršim asistenciju bilo kom organu, da tu, u tom trenutku, budu prisutni, da budu prisutna lica iz kriminalne sredine koji pokušavaju da obavljaju moje poslove. Nije bitno da oni budu prisutni tu, ali da obavljaju moje poslove. Ako treba ja da primijenim fizičku snagu u skladu sa zakonom, ja ću da je primijenim. Ako treba službenu palicu, ja ću da primijenim. Ako treba upozorenje, ja ću da primijenim. Ne može niko, a najmanje lica iz kriminalne sredine. U tom trenutku oni, da su ti policajci imali slobodu u svom radu, nisu imali ljudskost, ne pričamo o slobodi u svom radu. Slobodu imaju sigurno kad mu zakon daje. Ako su oni bilo šta pokušali tu, oni su trebali prvo njih da liše slobode. Onda kažu, aha, vi ste povratnik, e sad ćeš ti u zatvor. Ali ne, oni, eka toga. Sad treba upozoriti građane kako
da ne dozvole, kako da spreče da im podmeću dokaze. Ja sam slušao, nama je pričao gost u emisiji, bukvalno podmetnu i tako što bace preko ograde torbu sa, ne znam, marihuanom, drogom i odmah dolazi po prijavi policija i nađu kao u dvorištu. Kao neko ostavlja torbe po dvorištu ovaj sa drogom. Znate kako, u svakoj normalnoj državi prvo to se ne dešava. Znači, ako ste vi krivično prekršajno odgovoran, vi ćete odgovarati za to što radite. A to što niste prijatelje ili ljubimac i aktualne političke partije ili pojedinca iz te partije, ne znači da vi mora da vama bude bilo šta podmetano. Apropo toga, izneću vam primjer jednog mog prijatelja, advokata, jako, koji pričali smo na tu temu što se meni desilo, i on vam kaže, a šta da su ti ubacili, ja kažem, ima veštačenje, ima da se izvrši otisci, ima sve to. Na kraju krajeva, mogu ja provesti 2 godine, 5 godina, 10 godina u zatvoru. Ja znam pred Bogom da sam čist. Neko ni rade šta hoće. A oni će pred Bogom odgovarati. On kaže, e zašto te, kaže, to mom pitu? Valjda informativno. Ne, kaže, ja sam imao jedan slučaj, kaže, jednom mom klijentu, kaže, častan i pošten, ali nije prijatelj ovog režima. I oni su mu, kaže, tako podmetuli ozbiljna količina. Kaže, on je proveo 30 dana u pritvoru. Mi smo tražili da se otiske prsti, veštačenje, dokazi. Njima je dokaz bio samo da su oni to našli kod njih. I kaže, naravno, sve je to palo u vodu. On je posle ogromnu oštetu naplatio države. Najgore u svemu tome što to plaća država, plaćaju i građani. Znate, jednostavno, ako neko ne bavi se kriminalom, nemoj da se boji toga. Mogu oni da naturaju, da rade šta hoće, da pričaju šta hoće. Čiji si pred Bogom, čiji si pred narodom, čiji si pred zakonom. I kraj. Da. Dobro, imaće onda problema dok dokaže tu svoju... Pa šta ćemo, nek izdrži. I Isus Hristos je razapetni, krivni, dužan u svojoj 33. godini, pa je ostao dok je veka i sveta da se spominje, a tako će se neko ispominjati. Ako vi znate mene kao moj prijatelj, da sam ja častan i pošten, ako znam moje porodice, nebitno je to, verujte mi. Da, da. Ali jednostavno ne živimo u normalnosti. Evo, pominja se i Luka Bojović kako po carini postrojava špeditere. Da... Na kraju je, smo morali da razjasnimo šta se to dešava. Bio mi gost predsjednik udruženja malih špeditera koji u penziji sme da priča i hrabar je. I rekao je da je suština priče, nije, ne kontroliše čitavu carinu, ali kontroliše Luku Beograd, odnosno uvoz polovnih vozila. I kaže da je tačno to da zapravo od svega je istina to da uzima po 200 evra od špeditera po vozilu. E sad, bez obzira šta, ali kad krenu takve priče o Luki Boj, da ne reaguje tužilaštvo, da ne reaguje niko. Bravo, to policija, mene čudi, man. Da se pokrene istraga. Da izađu... Sproveli smo istragu, imamo te dokaze. Neka izađu i demantuju i kažu, nije bravo, tačno. Bravo, upravo to. Ne znam, ja nisam pripratio šta je taj gospodin izneo. Ja znam, pre nekih 15-20 dana, jedan moj prijatelj je uvezao u vozilu i carinja. I onda pričali smo na tu temu, imaš ti isku, rekao, nemam, imaš koga, imam prijatelje, sigurno, pozvao sam neke prijatelje. I on je preko neke špedicije u Subotici uvezao vozilo koje ista je cena kao što je uvezao, uvozio pre 2 godine, 5 godina, ista je cena i sada. Čak je neki 40 eura jeftinije smo našli kod nekog drugog špeditera. Ta cifra od 200 eura, znate ako je, recimo, carina sa AMS-om i tim ostalim dažbinama 700 eura, oseti se ako je 900. Ja sam to čuo. Ja sam to video po Facebooku. Ja sam slušao te navodne neke snimke. Ali mi nešto to ne ide u glavu. Da, zavisi od kada. Niti sam tamo, niti sam ovamo, razumete? Znači, ne znam da verujem da je to tačno ili nije tačno. Ako idemo logikom, znači logikom, taj snimak se pojavio pre 3-4 meseca, pre 15 dana je on bez te velike cifre dodatno izvršio uvoz tog vozila, nešto mi deluje nelogično. Ali to je pitanje... Preko Luke Beograd ide ili kako? Ne, ne, ne. Carina u Subotici, na direktan ulaz. E sad ne znam, to je nešto, to je drugo. E sad ima jedna druga stvar. Najcrnije u svemu tome, na takve stvari ne reaguju oni koji treba to da demantuju ili da sprovedu istragu protiv toga, jer tu su elementi ozbiljnog krivičnog dela, razumete? Znači,
Da li će slučajno to možda bude istina, ne znam ja. Pa da li ćemo mi posle godinu dana imati nekoga da će ubere političke poene kao na Hofmanima? Ali umeđu vremena što su svi znali pa ćutali, pupik ne važi. Ajte, molim se. A dobro, šta mislite o razoružavanju Srba? S jedne strane, policajac kad hoće da hapsi nekog, ali da li mu je problem da hapsi nekog ko ima legalno oružje ili hapsi onog ko ima nelegalno i koga baš briga za to razoružavanje i za tu priču? Ne znam kako se osjećaju ovi politizovani SNS policajci, ali ću vam izneti primjer vremena kada sam ja i moji kolege slobodno radili. Mi smo hapsili ljude za koje smo znali da imaju legalno i nelegalno oružje. Hapsili smo ljude koji su nam u cevi u čelu perivali. Hapsili smo ljude, ja sam imao slučaj jedno koji je digao mi nad glavu sablju, 1,30 m, bile kineske, one jurio drugog, nije mene, naravno. Znači, nema tu ništa sporno. Taj policajac treba da ima veću platu od svih i na kraju krajeva on ima beneficije zbog opasnosti posla koji nosi sa sobom. Čak i preide u penziju od ostalih. Tako da on mora da bude svesan toga da sebe stavlja u nekom trenutku kao žrtvu da bi sprečio kriminal i kriminalce. To što se Srbi razoružavaju, malo je to bolno reći, jer znam da ću ogromne napade da doživim zbog toga. Od čega se razoružavaju? Šta? Sa kim mi to treba da se bijemo da bi ja imao pištolj? Ja nemam pištolj. Nažalost, meni su moji službeni oduzeli tada kao nepodoban, a civilni koji smo onak u sedmicu, jedno sam i našao, stram je bilo da, navodno, da sam ja postao neprijatelj države i svako moje dalje držanje, posjedovanje tog oružja, postoji ozbiljna ugrožavanje bezbednosti i ustavnog poretka Srbije, da Bog se čuva. Znači, to što mi imamo, neko ima neko pištolj pod dozvolom, bez dozvole nema priče, ili lovci razoružava te ljude, nema to rešenja, to nije rešenje. Ko hoće da izvrši krivično delo, on će da ga nađe bilo gde na crno, Kosovo pred nos, Crna Gora, Bosna, sve trusna područje, na kraju krajeva je, možda drugi dolaze pa kod nas kupuju. Najlakše je kupiti, ne može time što, ako vam se oduzme oružje, da se spreči izvršenje krivičnih dela. Izvršenje krivičnih dela sprečava na drugi način. A ako se Srbi razoružavaju, ako se narod sam organizuje da oružje i kukom i motikom brani sebe, to je već totalno haos u državi. Ima policija, ima vojska. Oružje, razoružavati, ne razoružavati, ja nisam ljubimac tog oružja, čak ga iz duše mrazim. Ne znam što sam kao mlad iz vojske, sam došao i dobio taj pištolj, nije mi trebao. A službeno sam nosio što moram. Ali ima lovaca koji vole to oružje, voli da, ima, voli, mislim što. Da, da. A ovo mi je interesantno, pročitao sam negde na društvenim mrežama, se kaže slučaj iz Požarevca je bio, kaže, prijavi čovek, ima preko puta kuće svoju radnju i video je da, i na kamerama i video je da upadaju lopovi u njegovu radnju. I on zove policiju i kaže, pa nemamo slobodnu patrolu. Idite, molim vas. I on, dobro, kaže, nemate, ne, dobro. I on nazove posle 15 minuta ponovo i kaže, opet ja pobio sam ih sve. I kaže, to je krenula žandarmerija, to specijalno stanje. A onda ih ima, jel? E, onda, kad su došli, kaže, neki Romi bili upali, oni, kaže, nisu znali šta ih je snašlo. Kaže, otkud sad, ovolike snage, mi obični lopovi tu. I onda kad su vidjeli ovi da ih je prevario, kaže, malta ne hteli da ga biju. On kaže, samo probajte, sve snimljeno na kamerama, izaći će u medije. Eto, nije izašlo u medije, ali je, evo, priča se po društvenim mrežama. E, dakle, dobro, kaže, dobro, fore. Znate zašto nema patrola policije? Zato što policija mora da ide juri onoga koja je napisao na društvenim mrežama. Vučić jutros je ustao, nije se omio, pa je malo podbuho. Znate, mora on odmah njih da lišavaju slobode. Da. Druga stvar, policajci dugi niz godina, to je ostalo i od prethodne vlasti, rade ono što nije posao policajca. Uglavnom, glume poštare. Nose se akti, da li opštinski, da li sudija, da li tužilaštva. Evo izvršitelji sa izvršiteljima. Sa izvršiteljima. Ja sam, kažem vam, u Nemačkoj, policajac, zna se šta je policajac, on kad me zaustavi, on radi svoj posao. Idu sa socijalnim službama da otimaju decu. Zamislite,
Imam jedan plan i program koji nisu želeli, nažalost, niko od ovih opozicionara, ove vladajući ne bi ih ni dao, da između ostalog i oko te DC koja se oduzima, kakav je tu kriminal, to je strava, znate. U taj plan i program ima između ostalog i to. To je kriminal. Mm-hmm. Zašto? Kažu da koliko 40-45 hiljada hraniteljskoj porodici daju po detetu. Mm-hmm. Oduzimaju decu. Pod izgovorom da otac i majka nemaju uslova da ih hrane. A dok su kod tate i mame, onih koji su im, kojima, preko kojih im je Bog dao život, oni njima daju neku, ili daju ili ne daju, dečji dodatak koji je koliko, 3000 dinara. Možda 3-5. Da, oni daju tih 45.000, dvoje dece, to je 90.000. Taj otac i majka ne bi bili socijalni slučajevi i ta deca bi rasla pored onih kojih je Bog dao. A dovoljno je da daju i 20.000, 30.000. Između ostalog, za sve to. U taj moj plan i program koji sam ja iz dosade je da bi se tu duplo tih para, znači ako se daje tih hraniteljskim porodicama, lupam, mnogo manje 10 treba. Miliona eura godišnje, da bi uz socijalnog radnika, uz ta davanja njihova, sigurno ispod 5 miliona se trošilo, a 5 miliona bi ostalo ovamo koji bi se uložili u školstvo, u prosvetu, medicinu, bilo šta drugo. Da, jesu problemi u policiji uopšte u režimsko postupanje širom Srbije? Jesu, oni su celu... Pomenuli su celu, ste i Bajnu Baštu. Oni su celu Srbiju. To je, recimo, Zlatibor, moj potpredsjednik, iznosio, gore, kakav je to kriminal. On, kad su ga prvu mah pozvali, on se obradovao, kaže, joj, evo, konačno, je to izneo javno na jedan internet portal, šta se priča po Zlatiboru? Uh-huh. Čije su pare, da Šarićeve, dalo droge, Dodik Pekoviće, Marko Janko, on je to iznao, to se priča, kaže. I on kaže, joj, sav srećan, super, brate, neko je reagovao da im pomognem u tom delu. Međutim, njima je bitno što on rekao Veselinu Miliću. Uh-huh. Kako je stanje u policiji? Reću vam samo da sam pre nekih par dana sedim s jednim starim, iskusnim, častnim, poštenim policajcem i kažem, kako se osjećaš ti kao častan i pošten? Ne smeš da obavljaš svoj posao onako kako treba, da kako si radio pre dolaska ovih. Kada on kaže, jadno i bedno. Ali kaže, šta ću? Nemo čega da živim. Eto, to ti je to. Jadi bedno. Ali imate vi s druge strane, iznećemo, to ćemo možda drugom prilikom, ili kako su dovođeni neki iz EPS-a, pa postavljeni na mesta pomoćnika direktora, pa su onda neki iz šume negdje dovođeni, malte ne, u žargonu, kažem, iz direktora brda i dolina, policije. Pomoćnici direktora policije, pa su neki iz brda i planina dovođeni u SBPOK ili u UKP, pa to je haos, to je katastrofa. Na kraju krajeva, šta da vam pričam, imate onog Papića, imate onog, kako zove onaj drugi što je bio suđen na 7 mjeseci zatvora i 7 godina da ne može da bude Milačić. Mm-hmm. Da ne može da bude zaposlen u javnom sektoru ili u državnim organima, on jednog ubio zaposlen pre par mjeseci, mi smo i to isto pokrenuli slučaj. Gde su te bezbednostne provere? Ko je radio bezbednostnu proveru? Dijani Hrkalović. Da. Izvinite, u MUP, kada se dolazi, uvek i svuda se vrši bezbednostna provera. I imamo onog žandara koji je došao iz vojske, odakle onaj navijač, što se protinje da je čak koordinirao ove ubice i njihove telefone, krio i dokaze svega toga. Molim vas, niko ne procesuira to. To je samo sistem, pupik ne važi. I bre, glave su nečije letele zbog toga. Uh-huh. A da li još ima krađe šuma po Kuršumliji, ovo da upadaju Albanci sa naoružani... Verite mi da ne znam što ste me pitali. Znam samo da ima jedan slučaj dole, neki su policajci tu, Kuršumlija i taj deo, valjda Blace, ne znam gde, težak kriminal otkrili, jer su zatekli jednog seljaka čobanina na par stotina metara od kuće bez lične karte i pisali mu prijavu. Kakav je to kriminal? Ja ne znam kako i to, nisam propratio, moguće da ih je Vučić odlikovao nekim ordenjem ili patrijarh sadašnji, pošto on deli ordenje, čak se hvali Bata Gaši da to ordenje krvavo dobija na svakom koraku. Čudi me da nisu nagradili te policajce. Da, mislim, ovo je šala, jedna neumesna šala, ali jedna bolna šala, da vi jurite seljaka
po selu da li ima ličnu kartu ili nema, jedna i bedna. Ali evo koliko je prošlo od onih hapšenja i puštanja one trojice policajaca pod izgovorom da onih albanskih policajaca koji su upali sa oružjem u centralni deo Srbije. Jeste vi sigurni da su to albanski policajci naoruženi bili? Ma jesu sigurno, je, pa bila su njihova imena. Ne znam, ja čisto pitam, ne znam. Ali su na kraju pušteni na slobodu i kao da se brane sa slobode. Iako je sud znao i bio svestan da oni neće biti dostupni organima i nije im dao čak ni kauciju. A zašto Vučić ne obezbedi da se brane sa slobode onih koji su uhapšeni? I bez kaucije. Sa bilo čim, onih koji su uhapšeni i leže po kazamatima takozvane države Kosova. E pa to je, ništa zašto nije on tražio za reciprocitet. Ali mi danas ne znamo da su oni bili umeđu vremenu pozvani na suđenje, znači kad se to desilo. Hoće biti pozvani, nikad. Znači da oni, ta trojica albanskih policajaca budu pozvani pa da kaže, evo nisu se odazvali, pa nisu se odazvali. I neće se odazvati, niti im je kaucija naplaćena, kao što Srbe koje hapse u Prištini, Priština koje hapse Srbe sa severa Kosova, ona, ako ih pusti, ima neki koji odavde odu pa ih hapse. Ima odavde koji odu, kaže, vi ste vršili krivična dela, bla, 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 i ovaj pusti ih. Ne pusti ih, nego i liši slobode, a njih ne puštaju, ove naše puštaju. Nisam siguran da mirno spava taj sudija koji je morao da ih pusti. Jer teško da bi ih on pustio samo tek onako da nije neko odozgo rekao, što ono po sistemu, što kažu policajci, rekao onaj odozgo. Mislim, da, ne onaj gore bok, nego neki iz Beograda. Beše iz Kraljeva ili iz Prokuplja. Da, iz Kraljeva, Kraljeva. Jer mjesta nadležnosti. Jer bile su dve situacije, prvo su pušteni neki civili koji su uhapšeni, albanski civili koji su četvorica privedeni tamo i odmah su, brzo su pušteni, kao bez ičega, bez prekršaja, ne znam, ja. Kako, a posle toga ovi su kao ležali nešto, ovi albanski policajci. Sedim 2014. ili 15. godine s jednim iskusnim operativcem i pričamo na temu, ja kažem, žao mi je ovu državu, znam, on kaže, joj, momčilo, ja se mislim da si ti pametni, ti glup, kaže, be. Rekao, što? Kako država? Rekao, država Srbije. Prijatelju, po zakonu, po ustavu, država ima svoje granice, ima svoje obeleže, ima svoj ustav koji se poštuje, ima i svoje zakone koji se poštuje, ima i svoje institucije koje rade nezavisno. Mi, šta imamo od toga? Mi imamo ništa, mi imamo samo zemlju, kaže. Moraš da znaš da ovo zemlja Srbije, nije država Srbije. A da, po svega toga što mi dovedemo, da li je teritorija Kosova naša ili nije? Da li je Srbije ili nije? Ustavom jeste. Ako jeste, zašto mi ne možemo da utičemo na neke odluke na toj našoj teritoriji. Razumete? Znači, još nešto hoću da vas pitam, a to je, pošto je privredni kriminal, odnosno sektor kriminala belog okovratnika, takozvanog, vrlo kod nas problematičan, možda najproblematičniji, da li mi imamo dovoljno kadrova koji uopšte rade i da li se bave tim privrednim kriminalom, pošto vidimo rezultata nema nikakvog? Nije to problematično dok je ove vlasti. To cetave, baš. To je problem, je mi koji se ne bavimo tim kriminalom, mi smo problem, a oni nisu. Nažalost, skoro pa sam u pravu za ovo što sam rekao. Taj privredni kriminal je ogromno zlo. Znate, ljudi bliski vladajućoj strukturi, oni su zaštićeni od sve vrste krivičnih dela. Nad njima ne može da se izvrši nezavisna istraga, ne može da se ispita, iako imamo zakon, imamo mi resurse, imamo mi časne, poštene policajce koji rade, operativce i sudije i tužioce, ali jednostavno to se ne da. Evo vam primjer jedan. Bila je hajka na te generale iz policije. Policija i dalje u mene, iako su oni mene isterali iz policije. Oni su sa enormnim bogatstvom otišli. Vidimo, Veljović čak što je prijavio agenciji za sukob interesa, kako zove ta agencija, svoju imovinu. To je nemoguće steći samo od plate, razumete? Pričaju za tog Rebića šta ima. Na kraju krajeva, i taj Veselin Milić priča da ima taj stan na Dedinju koji, kažu, par miliona eura vredi. Da li je to moguće?
Znači, prvo te glavne strukture, da ne spominjem, da ne zalazim i u tužilaštvo koji navodno imaju razne firme, vile, objekte, sve. Da li je moguće sprovesti zakon i istragu tih svih istih, a da pritom sav vrh koji treba da bude, prvi treba da bude častan i pošten. Znači, ja imam prijatelja, primjera radi u Mannheimu, je načelnik policije, on ima jedan običnu kuću, žena moja sudija, oni imaju kuću koju su napravili kredit, normalnu kućicu sa decom, sve sasvim normalno. Ovde kod nas načelnik, ako bude načelnik policijske uprave par godina, a iza sebe nema milione, avione, kamione, onda kažu da je budala. Znate. A ovi koji su to stekli pod sumnjivim okolnostima, kažu snašao se. Znate, lopove za mene snašao se. I niko ne ispituje. Mi ćemo insistirati, insistiramo da mi u sindikatu, moji saradnice, da se ispita poreklo imovine redom svih, ali prvenstveno visoki funkcionera Ministarstva unutrašnjih poslova. Šta ćemo sa onim u vezi Sava Male, onaj šef smene koji gradi objekte i pokušava da se nagode, izgleda mi da se i nagodio, jer ga više nema, kao legalizovao je to, objekte, ogromne objekte tu gradi. Ja sam pitao, recimo, generala Simića. Simića, otkud tebi je onolika auto? A znaš, ja sam prodao neke nekretnine na Kosovo. Daj bre, makni mi se čoveče. Makni mi se čoveče, o čemu mi pričamo. Nekretnine ovamo, namo, čekaj bre, milioni, avioni, kamioni, iza tih ljudi. Što jača funkcija, veća cifra. I to je jedno ogromno zlo. Ako ja sada poručujem ti iz opozicije koje će preuzeti jednog dana tu vlast sigurno, ako oni to iz starta ne budu krenuli da se ispituje poreklo imovine, ako ne budu sprovodili borbu protiv kriminala, odnosno nulta tolerancija prema kriminalu i kriminalcima, osuđeni su odmah na propast. Nemoj to da rade, nemoj da preuzimaju vlast uopšte. Da. Evo pa, taj Mišković se snašao za vreme Miloševićeg režima, pa se snašao za vreme DOS-ovog režima i onda ga je Vučić uhapsio i, kako kažu, izreketirao i pustio i onda mu plaćamo sad odštetu. Pa je bio i taj Bogdan Pušić, inspektor koji je on bio osuđivan, isteravan, vraćan. Aha. Da, Bog sačuva kako je to država. Molim vas, ej, kaže, čujemo u Austriju, visoki oficir MUP-a ili policajac, visoki oficir policije, ako načini krivično delo, ma njega više nema, bre, ne postoji. A ne vrati ga, pupik ne važe, ajde, nema to. Daj, molim vas, pričamo o onome Malešiću. Uh-huh. Što je bio načelnik policijske uprave u Novom Sadu, bio načelnik saobraćajne policije. Kažu i on tu imovinu, čekaj, oduzeli neko njemu tu imovinu. Mi ne uopšte ne čujemo da je neko oduzeo njemu tu imovinu za koju se sumnja da je stečena kriminalom ili na kraju krajeva i uhapšen pod osnovama sumnja da je vršio neka krivična dela. Ne, ništa, uh-huh. Ništa. I šta nama znači? Ja ako uzdem 5-10 miliona eura, odlažim par meseci, par godina u zatvor, i onda dođe to pupik ne važe ili za stara, pare su ostale, imovina ostala. Ne bre, prijatelju, oduzmi sve to i daj narodu, jer to je sve od naroda. Niko nije stekao novac da stoji i da mu pada sa neba. Znate, ko mene kad su pitali kako ode za Nemačku, rekao odo autobusom, a kaže da si otišao, rekao video sam na internet jedno drvo tamo, gde ima rastu euri, i ideš, staneš i onda uzimaš te eure. Ja sam rekao, tišao, tamo tražio to drvo, nisam našao i onda sam morao da radim. Evo tako i ovde, ne pada sa drveća te pare, nego su oni to pljačkali od naroda i to mora narodu da se vrati. Da, i da li ovo, što smo na početku spomenuli, inače ima preko 15.000 sudskih sporova protiv MUP-a i već su isplatili 144, kaže se, miliona evra, što sudskih troškova, što ošteta. Da li je to kraj za ovih 10 godina ili da li je to konačna cifra ili ne, toga ne, ima mnogo više? Ne, ta cifra će još da bude jača za godinama i bit će još veća kada sudovi i tužilaštvo budu radili slobodno svoj posao. Znate, crnje u svemu tome. Znate, kada meni taj neki Matić, oficir operativnog centra, nažalost koji ima ogromnu platu, čime je zaslužuje time što mi je dao raskid radnog odnosa, rekao, ali momčilo, ti ćeš to dobiti na sud, znaš, ti si upravo, ja mora, mene su tako naredili. Kada dođe
slučaj da ako mene vrate na posao i ja uzem lupam 1000 eura, izvini prijatelju, ti 1000 eura zbog toga što si ti kao morao i protiv zakona meni dao otkaz, ti ćeš bar 500 da vratiš. Da. A da ne pričamo o ljudi koji su uzimali cifra 120, 150 hiljada eura. Kad on njemu kaže, e, ova je 150 hiljada eura dobio države zbog toga što si ti slušao nekoga gore ili što nisi poštovao zakon. Ajde da te ne ocrnimo sve, što kaže moj duma, ko bude sutra sarađivo, mi mu kažemo, nećeš dobijaš 40 godina zatvora, nego 39,6. E, tako je ovo. Ne 150 hiljada eura, nego 75.000 eura, on kaže, nema. Pa imaš ostatak života da radiš, da vratiš te pare u budžetu, ili ćemo da ti uzmemo što imaš, da li imaš stan, da li imaš kuću, porodice na ulicu porodice. To dok ne bude te odgovornosti, te će cifre da budu veće i veće. Jer one, znate u čemu je stvar? Kaže, ma, na sudu bit ćeš. Oni ne plaćaju to, plaćaju građani svog džepa. Ne plaća taj Matić ili bilo ko tu oštetu, plaćaju građani svog džepa. Niko nije. Dumanović kad je sreo čoveka iz UKP-a i rekao, kako ti nije sramota me pogledaš u oči? Lišio si me slobode bez osnovu. On kaže, pa dobro, pa šta, naplatio si od države. Ladno, zamislite vi. Da, naplatio on od države. Ali je trebalo od država njemu to da naplati. I onda bi se stalo time, jer bi neko rekao, ja neću protivzakonito da radim. U mom rešenju, prvom rešenju otkazu, mi imamo 5 ili 6 stavki, koji su sve u moju odbranu, ja nemam nijednu protiv mene. Samo kažem, nisi došao 3 dana na posao. Šta je dokaz toga? Nema dokaz, ali naš. Pa su tu i mešani datumi, pa krivična dela preko glave. Naravno, ja sam podneo i sindikat je podneo krivične prijave koje stoje u fioku, koje tužilaštvo neće da radi, umesto odmah da ih procesuira i da zatvori tu agoniju i moju i agoniju države. I taj budžet da se ne oštećuje baš na takav način. To što je izašao iz MUP-a, nekom je bilo interesantno da iznese to. To imao i po drugim firmama, odnosno budžetskim korisnicima. Ima i kod vojske, ima i zdravstvo, ima i prosveta, ima svuda. Svuda, znate. Proteraju ljude, ajde, kaže, na sud, pa ćeš da dobiješ. I naravno, sud presudi ili međunarodne sudovi. Ali još trećem budžet, nepotrebno. To što ja vas ne volim ne znači da vi treba sve građane da pljačkate zbog toga da bi se meni svetili. Da. I eto, mogli su za te pare da izgrade i koliko vrtića i koliko bolnica ili mamografe, ove što sad u kampanji kao deli Vučić mamografe. A šta ćemo sa Škodama? A nema kojih ima koje nisu 7-8 godina ni ključ u njih stavljen. I oni i dalje trpaju. Nigde u Nemačku nisam vidio pred bilo koju policijsku stanicu više vozila nego ovde u Srbiju. To je brdo tih vozila. Te 2010... Što, samo se gomilaju, a ne koriste? To se peru pare, ej, ne znam, kaže, stavljaju. Te 2017. godine, te poslednje što mi je udara zadat o slučaju tih Škoda. Ja sam informacije moje dostavili da je kupljeno 780 Škoda, od kojih je 700 podeljeno policiji, 80 je dato botovima da funkcionišu. Podizgo, onda je sve to plaćeno za potrebe policije. Bacimo u stranu te ko je kome dužan, da li je Kole plaćao Zvezdi učešće u Evropi, ili da li je tu Andrej Vučić učestvovao u progove, sve to, znači, lupom, bacimo sve to u stranu. Pričamo o tome da se ta vozila vide na ulici. I šta se dešava? Uzima jedna od ovih istraživačkih mreža i ja im kažem, mojte to tako da radite, molim vas. Oni su naopako to uradili, to je otišlo kud je otišlo. Nedugo posle toga vlada stavlja oznaku posebne nabavke, strogo poverljivog, i više stavlja se tu tačka. Zašto vam ovo iznosim? Tada sam tvrdio i sada tvrdim da je to pelcer za pljačkanje države. Pelcer za pljačkanje države. Koliko je posle toga nabavljeno vozila za zdravstvo ili za prosvetu ili za vojsku i još i sada se nabavlja tih vozila za policiju. Znate? Na kraju krajeva, zašto vi krijete moje pare gde trošite? Ja mom detetu dam 100 dinara, on ode potroši, ja kažem, a gde si potrošio ni 100 dinara? Pa kupio sam kikirike. Aha, dobro, dobro.
rekao, da vidim taj kikirik, da vidim račun. Zašto se daje račun? Molim vas, oni kriju od građana gdje troše pare građana. Oni od mene i od vas kriju gdje troše moje pare. Mislim, to je strašno. Da. To je... E, to je taj kriminal. Pričat ćemo i neki drugi put, nastavit ćemo nekom drugom prilikom. Hvala na gostovanju. Naš gost je bio Momčilo Vidojević, ja sam Nikša Bulatović. Gledali ste emisiju Luča na kanalu Pravi odgovor. Zapratite kanal ako niste do sad zapratili. Sada imate mogućnost i da postanete član kanala uz neku simboličnu članarinu, ko želi, ko može, ko voli. Hvala vam još jednom na pažnji i vidimo se uskoro.